Promo Karavan Gitarijade ove godine kod vas. Promociju započinjemo u Bugarskoj, u Vidinu i na motoskupu u Berkovici, onda se selimo u Zemun na pešačku zonu, zatim Požarevac, 18. Kragujevac, Kruševac, plato doma sindikata i poslednje mesto Niš, amfiteatar na Keju. Karavan možete pratiti u emisiji Pojačalo, koja će ići utorkom i četvrtkom od 20 sati i nedeljom od 22. Vidimo se. Ljudi, dođite na Gitarijadu, bit će super. Mi smo band Dog 7. Dođite svi na Gitarijadu Zaječar. Biće mnogo dobrih bendova. Vidimo se tamo.